Pacijentkinja je insistirala da ide kući sa klinike na sopstveni zahtev, u sopstveni potpis, upoznata je sa mogućim komplikacijama, a suprug je došao malo kasnije, ljut zašto smo je pustili iz klinike. Mi nismo zatvor, ne možemo nikog prisilno da zadržimo. Kada je on došao i počeo da mi preti, ja sam uzeo telefon da pozovem miliciju iz Savskog venca i onda je on skočio s leđa na mene i počeo da me daje.